Sada ćeš nam pokazati svoj zaštitni znak, odnosno jedan trik. Pa mi objasni ovi za koji si se odlučila. Zašto sam se odlučila? Pa, naravno za crveni karmin, jer ko čemu baba u šticima, baba i u štici. Iako je crveni karmin nekako nikad ni izašao iz mode, sada je se konačno posle 70 godina vratio. I ajde da mu poželimo dobrodošlicu na način na koji on to zaslužuje. Najgore je imati razmazan crveni karmin, kao što bi naš drugar i kolega Điki rekao, ajvar. Znači, molim vas, nemojte nositi ajvar na sred lica, osim ako to nije deo vašeg koncepta, ali mislim da većina žena zaista nema tu nameru. Znači, šta vam treba za dobar crveni karmin? Bez dve olovke nećete proći. Potrebne su vam dve crvene olovke, gde je jedna tamnija i jedna je olovka u boji vašeg karmina. E sad, ovu tamniju ćete iskoristiti za blago konturisanje usana i za jasne ivice, a ovu svetliju ćete iskoristiti za posle nijansiranje i postojanost karmina. Ajde, vidite šta radimo. Ajde. Ovako. Sa nama je Isidora. Zdravo. Prelepa Isidora. Kada stavljate crveni ruž, bitno je da krenete od gornje ivice usana, samo je obeležite i isto tako obeležite donju ivicu usana. Okay. E sada, primijetili ste da olovku držim ovako, ne iscrtavam ovako, jer ovaj pokret na ovaj način vuče kožu levo-desno, što mi ne želimo. Kada je olovka paralelna sa usnama, ona mnogo blaže, nežnije i finije iscrtava samu liniju, što nam je u stvari potrebno. Zatim, obeležite ćoškove. I onda, tu formu koju ste dobili samo spajate. Ako automatski idete da iscrtavate liniju usana od centra ka dole, možete da dobijete. Koja me kamera gleda? Sada? Koja? Obe. Ovo. A to ne želimo. Znači, želimo da linija usana ide od tog, oni kažu Cupid's bow, mi kažemo to neko slovo M, pa ravno na dole. Znači, ne želite da izgledate ovako. Ne želimo. To nije lepo. Ne. Ok. Znači, iscrtamo tu našu liniju koja nam treba. Bilo bi idealno kada biste uzeli sada četkicu za usne, recimo ovako, i ovu liniju blago izblendali ka unutrašnjosti. Zato što će ovo da vam posluži kao blago konturisanje usana. Ali pošto zna da većina žena ovaj korak neće uraditi, da budemo iskrene, onda uzmete istu svoju olovku, okrenete je poprečno i njome osenčite usne sa mnogo blažim pritiskom. Tapnete prstom i voila, dobili ste potpuno isti način blendanja. Kažem, zato što znam da većina vas neće uzimati dodatnu četkicu. Sada uzimate svoju standardnu klasičnu crvenu olovku i idete preko ovog, stvari, kao da se ništa nije desilo. Tako da, u stvari, ta tamnija boja ispod samo ostaje kao neka senka koja će da da kristalniju definiciju usnama ili ono što je sad popularno se zove konturisanje. I crvenom olovkom slobodno možete ofarbati cele usne, jer onog trenutka kada karmin odluči da siđe sa vaših usana, olovka neće. Ona vam je drug do kraja dana. I kada iscrtamo našim dragim dvema olovkama sve što nam treba, onda uzimamo crveni karmin i prelazimo preko svega što smo uradili. Naravno, kada se žena šminka sama, ovo može da radi direktno iz ambalaže, lakše joj je. S tim što, još jedan mali trik, nikada karminom ne idite do same ivice. Da. Zato što, pogotovo u nekim trenucima, posle nekih obroka ili u nekim godinama, kada doterate karmin do ove ivice, on će želeti da pređe, pa će se uliti u neke male bore oko usana. Ali ako zaustavite karmin ovde,
on i kada krene naviše, on će stići do linije usana i onda nema gde da ide. Da. Tako da napravite mu malu ogradu i on će biti vrlo dobar. E sad, kada ovako bukvalno zabetoniramo crveni karmin, znači jedna olovka, druga olovka karmin, teško da će onda se pomeri. Istina. Ali, onog trenutka kada se pomeri, nema popravljanja. Mislim, ja nisam za popravljanje, nego odete do toaleta, sve skinete i ponovo sve stavite. Zato što ako krenete da popravljate, to je kao kada, ako ste gledali crtani film Uspana lepotica, pa one dobre vile prave tortu, pa torta krene da klizi, ona stavi metlu. To tako izgleda. Znači, nemojte popravljati crveni ruž. Obično će se vidjeti da je musavo, nego ga stavite od nule, ponovo, kako treba. Smo dobri? Odlično. Hvala.